Možda to je važno, ali vama sigurno nije. Kako bi se prezivalo naše dijete, Dragomire? Dragomire, kako bi se mali prezivao šutra, Dragiša ovaj? Pa po moje ime, kako se ja prezivam i to? Mora tako, jeli? Pa kako? Ne znam kako bi drugi, ako može drugi je reći. Pa može da zadrži da, prezime. Da zadrži prezime, da uzme tuđe ime. Djevojatko, da zadrži djevojatko. To bi bila totalna neobaveza. Ne. Pa dobro, da li vi meni garantujete hranu i smještaja da ja rodim? Hranu, spavanje i gorivo. Pa gospodjo, ako u te godine odlučiš, moram da te držim ko malo vode na dlanu. Pa moram, ja krećem sutra. Imaćeš telohranitelje, pa ima da te služi. Pa nećeš moći da dišeš naporno, imaš polako da dišeš. A jel može samo da... Hoću mere da uvedem sve. Vi ste to polako radili, Dragomire, ne biste užužbavali. Pa ne znam. Pravo da kažem i ne žurim, ovdje imam puno gospođa i ne znam šta da radim. Neki su mi obećali, ali vidiš neki kažu da su im jajnici mnogo bolesni, pa kao ne može ona da rađe i to... I ja ne znam šta da radim, eto to već mjesecima se vuče tako. Jeste li gledali vi te snimke? Da, ne znam šta ću da radim više. Jeste li gledali te snimke? Pa nisam. Dragomire, da li može sa mnom da mi dođe ujak i neki njegovi prijatelji? Da me ne bi neko silovo? Ujak? Da dođe sa njom, kod vas. Samo da vas vide. Ma ne bi mogu to. A kako je da ja znam da vi mene nećete da prevarite? Pa ne znam. Ne znam što vam kažem, ja ništa vam večeras nisam obećao. Dobro, ali ja se upoznam opet su sama da idem. Susamom, jeste to rekli? Znaš šta, ja gospodine Dragomire, da potražim. Gospodine Dragomire, ona želi da dođe kod vas, a hoće da pođe sa svojim ujakom. Ali prvo... Mladoženja treba da dođe u goste. Slušaj. Pa možete i vi da dođete. Pa ti ide žena na noge da dođe, pa to je bezobrazno. Ali to nije ugovor, nemojte tako da je bezobrazno, Dragomir. Nemojte reći da je bezobrazno. Ali sam ja gentleman ili nisam, bre, Gorane, sunce ga je ogrelo. Slušaj, ma ti jesi nisam. Pa kao gentleman da odem kod dame pa da vidim gde je, kako je, šta je, poreklo i radi to. Radi se... Da vidim da li ide na štapu ili ne ide i tako to. Gospodine, radi se. Dragiša, stanim! Ma stani malo, jebem li mu, sunce mu, jebem žarko. Stani malo da porazgovaramo normalno. Žena hoće da dođe sa nekim samo da taj čovjek sjedne po sata da pije kafu, da vidi s kim se ima posla, što se kaže, i on će reći, Dragiša, prijatno, ja vas ostavljam sa mojom mezimicom i on i pođe na kafu. I pođe na u neki drugi restoran da sjedne. Znači, on bi bio samo toliko da vi sjednete i da on ode. Što je moja mama opasna žena i ona to ne smije da zna. Ali, Dragomire, o tom se radi. Dragomire, ne bi vam... Hvala, ja vidim da je ovo dosta neozbiljan razgovor. Pozdravljam vas, hvala vam, prijatno. Doviđenja, prijatno. Prijatno, gospođo Sonja. Prijatno, gospođo Sonja. Eto, razočaran sam. I Gorane, ako ostanem neoženjen sa zrelu ženom, šta ću da radim? Šta ću da radim? A obećao si da ćeš da mi nađeš. Ja sam obećao sa ti, prvo ćemo se mijenjamo za porno filmove. To dobro znaš. Nije si mi rekao ni jedan naziv porno filma. Pa jesi rekao da ćeš da mi nađeš i tu neku holanđanku, bre. Slušaj, slušaj, kasete, evo, slušaj. Čuješ i disk? Pa malo čujem. E, slušaj, ovo su već, ja sam donio diskove. Pa kada ćeš da mi pošalješ, ajde da vidim da ćeš da pošalješ, ali nećeš sigurno. Hoću da vidim, da vidim što ti treba konkretno. Ti znam koja ti akcija konkretno treba. Slušaj, pošalji bre nešto dobro, bre. Hoćeš novije produkcije? Pa za brata nešto, znaš ovako da bude, da se zainteresujem. Naravno. Pa da zaradim neki dinar, bre, da umnožim i to. Voli mi reći jednu stvar. Koje imaš ti diskoje, eventualno? Koje naslove imaš, pa da vidim... Pa čekaj, imam babe na selu. Imaš i babe na selu. Imaš i... A treba da umnožim. Pa imam, čekaj. Pa imam, čekaj, sad da vidim. Pa imam ovaj... Opet neke babe... Drugi deo. Aha. Pa imam, čekaj sad da vidim. To je ona grupa babe. Pa imam neku nemačku. Aha. Pa čekaj, izvinje. Pa imam engleske babe. Dobro. Pa čekaj,
Samo moment, moment. Ne, drago, imaš i francuske, francuske lavove. E, pa ne mogu da pročitam ovo, jedemo. Ma šali, odbija. A, ne, šali se. A, imam i danski, evo. A dobro, reci mi, ti sam gledaš porno filmove, onda se uzbudiš i daš ovo. Ma ne, pa tu je društvo, imam tu svako večer dođu ovi dečaci odavde što radimo i to. Pa se skinete goli i gledate porno filmove, jeli? Pa oni sad su izgustirali to, oni hoće mlade, a ja gledam ove i onda nikako nemamo u suglasicu. Da li si nekad imao homoseksualne sklonosti? Ne daj Bož. A što ne daj Bož? Ne, kako to? Baci to u pičku materinu. A zašto? Mi ubijamo pedere ovdje i koljemo. A za, kad ste ih klali? Kad je zadnji put bilo? Jesi ubio nekoga ti? Ma nisam. A što bi li ga razmaka, bi? Jesi jak? Samo me to interesuje. Molim? Jesi li jak čovjek? Bili... Ma otkud da znam, danas nema jakog. Znam jedan od da te ne izbode kakvim nožem. Ti kreneš na njega, on te isfaša po stomaku. Ma dobro, ali nema jakog danas, da. Dobro, nećemo tim da se bavimo. Ne, normalno, to nije ni važno. I što ćemo sa gospođom Sofijom koja je imala interes da se vidi sa tobom? Gotovo, evo. Gotovo, evo. Ko to priča, Dragomir, to nisi ti reka. To ti je neko... Dobro, Gorane, izvini, ja moram da sutra idem rano na posao. A to ti je neko u prostoriji sad tu ko ti je rekao gotovo, jeli? Tu ti je neka žena, ljubavnica, za to ti nisi... Pa nije, to mi je majka, Pa to zato što ti vičeš, ti si nju probudio, zašto nisi izašao van i bilo bi ti prijatnije, lijepa je noć. A ti živiš s majkom? Ma da, ona... Pa kako bi onda došla gospođa Sofija? Nije to majka, to je neki lik. Daj nam ga na telefon. Pa Gorane, eto tako, doviđenja i prijatno. Aha, drago. Nemoj da bježiš, zabojnoga boja, Dragomire. Ostani tu, daj nam čovjeka, da otkrijemo karte konačno više noćas. Ko to vodi konce? Ko to diriguje ovim razgovorom? Iz Prikrajka, Dragomire. Sve se snima, Dragomire. Sve se zna. Ko je to bio, Dragomire? Moja mama kaže da treba da ležem, da spavam, to budu nije... dupre rano, trebam na posao i to. To kad ide? Nije tvoja mama, Dragomire. Nego neki čovjek. To je ubačeni element. Muškarac neki. Nije, nema muškaraca, kaki to. Nemoj ko da kaki? Se... Ko kaki? Nije, kažem, nije. Nemoj da, ja nije. Neću da dižem ton, ali hoću da mi se kaže ko je čovjek koji se nalazi u sobi. Nema čovjeka i to. Kako nema? Pa sad je rekao gotovo. Priznaj! Sad je neko rekao... Ja sam čovjek iskren, nikad ne lažem. Dobro, Dragomire. Je li rekao neko sad prije 2 minuta gotovo? Pa rekla je ova moja mama, kaže da prekidam, kaže i da to nisu čista posla. Ja kažem... Ma to je neki čovjek. Ja sam dužan da odgovorim i to. Neki čovjek, Dragomire. Svi smo čuli. Čula je javnost, čula je Crna Gora. Bio je muškarac. I tu je i ovog trenutka. I prisustvujem. Ja Crnogorce poštujem ljude i imam ovdje prijatelji i to. Tu pro tebe, daj. Daj nam prijatelja tu pored tebe. Ne, ovdje u komšiluku i to. Zovi, priznao si sve da je tu čovjek pored tebe. Nemoj da igramo se i mačke i miša. Vrzino kolo. Ne. Ti si gospođu Sofiju zavlačio u širok mozak. Ja sam Hector Poirot. Za neke stvari ovdje. Mjesto da si se dogovorio sa gospođom Sofijom, ti tako napadaš nju i nas. Ko je taj čovjek pored tebe, Dragomire? Što će taj čovjek tu? Znaš jednu pjesmu, Dragomire? Znaš lijepo, što će taj čovjek tu? Da li da mrzim njega i nju? Njegoš veliki nije lud. Da. Jeste li čitali Njegoša? Ne, ja sam iskreno spričet. Isti. Pa eto tako, Gorane, molim te, hvala ti, Dragomire. Da ti kažem, pošalji te filmove da vidim kakvi su i tako. Dragomire, ostaćemo noćas nedorečeni ako ne priznamo ko je bio još sa nama večeras, a taj čovjek se nalazi tu pored tebe. I puši. Ne puši. Nema nikog, evo možda ja. Možda ga ugasio prije 2 minuta, ali je pušio, ali to nije bitno, hoću da čujem ime. V? Ajde, kažite to. Vesko je bio.
Sve se ne, zna. Ne, nema nikog, eto, veruj mi da nema nikog. Dobro, dobro, ne. Dragomire, da li da čujemo Sofiju ili da polako završavamo ovaj razgovor? Pa dobro, Gorane, ako možeš da mi pošalješ te filmove i tako. Nemoj Sofiju više da mi daješ na telefon. Pošto je ona je krenula s ujakom, javljeno je sada autobus prvi za Svilajnac. Dragomire, ako dođe gospođa Sofija sutra oko 5 sati popodne... Pravi se da spavaš! Pravi se ti da spavaš i zaključaj vrata. Ma nemoj, da bojim se zbog ove moje mame. Ne, ne, da se boviš! Slušaj, da me i sad grdi u drugu sobu. Što kaže ona? A ona te pa grdi kaže da treba da spavam i sutra rano da idem na posao... Jesi uradio domaći? ...i da su stvari i tako. Jesi domaći uradio? Pa domaći, pravo da ti kažem, ne radim više, ima 30 godina. Nema li je gledaj dok se domaći ne pravi. Nemoj majka ti zapovijeda, Dragomire, ti nisi više dijete. Ti si čovjek pa, u godinama. Pa ti, Goran, ona meni zapoveda, sad 50 godina imam, ona mi zapoveda. Ma što da ti zapovijeda, pođi u sobu i glavu je sad razvali steči. Dragomire, sve se zna. Čovjek je bio s tobom, nijesmo mi. Ludi. Ludi. I ne znaš ti, Dragomire. Sa kim? S kim imaš posla? Pa vidimo te čovječe. Ma te dobro, gledamo. Dobro. Ovako, danas je ovako. Sve moguće. Čekaj, Dragomire, poslušaj. Sutra dolazi Sofija u 5 najkasnije popolje. Sujako, Mičko. Što da radimo? Pa ništa ne obećavam, eto. Ti je primi u kuću, neka taj čovjek popije kafu i rakiju. I nju otresi, nju otresi. Pođe, žvalavi se s njom. Zvala, dobro, Gorane, ajde, doviđenja, sve najbolje. To pošalji mi, molim te, ako možeš, u utorak, sredu, četvrtak. Oće, donijet će ti Sofija to. Doviđenja, prijatno. Hvala, sve najbolje. Prijatno.